Želim sve da vas pozdravim ovoga jutra. Drago mi je što smo ovdje, što smo zajedno. Ova sezona je obuhvatio ozbiljan grip i mnogi ljudi su bolesni i mislim da, koliko sam razumeo, juče sam dobio informaciju da oko 37 dece izgubilo život u Chicago eri od gripa. Ne znam da li je potpuno tačna informacija, ali u svakom slučaju stanje je ozbiljno i ako idete kod doktora, tražite masku, bar ako sedite u čakonici tamo, jer tu su vam dobre šanse da pokupite grip, tu dolaze ljudi bolesni svakog dana. Brinite o svom imunitetu, jačajte ga, hranite se zdravo, unosite tečnost, to je nešto što mi možemo da uradimo. Tako da, i drago mi je da jutro su sestra molila za sve koji su bolesni i jako mi je drago zbog toga, jer ima i toliko hroničnih bolesnika koji se stalno muče i nije lako boriti se s tim problemima. Znate, kako kaže, zdrav čovjek ima mnogo želja, a bolestan ima samo jedan. I drago mi je da smo ovdje. Nije lako biti duhovan u svetu danas. Čini mi se da ponekad mi se čini da su uticaj sveta mnogo jaki nego što su uticaj crkve na svet. Znači, uticaj sveta je mnogo jak na samu crkvu. I volio bih da je uticaj crkve jači na svet. Ali to znači da je uticaj sveta jak na sve nas. I nije lako održavati duhovnost, biti duhovan. Naročito kada ste svakog dana na radnom mjestu i okruženi ste ljudima koji nisu duhovni. I tako da su to neki izazovi svih nas. Pre 13-14 godina ja studirao sam teologiju na Newboldu i imali smo tu čast da je u posjetu dolazio profesor Soxforda. I svi studenti su bili jako oduševljeni i on je trebao da drži predavanje iz knjige o Jofu. I ja sam imao, onako, baš sam iščekivao, teo sam da ga čujem šta će da kaže, jer to je za mene bila jedna dosta mračna knjiga o ljudskoj patnji. I došao je taj dan, došao je profesor Soxforda, okupili su se studenti i on je govorio iz Jova 38. glave. I to je onaj čuveni Boži govor, govor gdje Bog govori o stvaranju. I krenuo je da govori o strukturi teksta, o umetničkom izražavanju, udržavanju pisca, znači o samoj literaturi 38. glavi i tako dalje. I to je bilo jako zanimljivo, jako lepo to iznosio, povezivao je mnoge stvari. Međutim, kad je došlo do toga da nam stvarno kaže šta 38. glava govori, šta pisac hoće da kaže, on nije rekao ništa. I to je mene razočaralo. Evo, jutros je ta Anka rekla, nije dobro kad imate iščekivanje u životu. To sigurno nije dobro. Ako očekujete mnogo, verovatno ćete se razočarati. Tako sam ja pomalo bio razočaran, drugi studenti su bili oduševljeni s ovim predavanjem, ali ja nisam, zato što Biblija govori. Ako se samo zaustavimo na literalnom, na umjetnošću, lepoti, izražavanja, pisci i tako dalje, to je sve lepo, ali kakvu to aplikaciju ima za nas? Šta to znači za nas? I prošle nekoliko godina vratio sam se u Beograd, tamo sam studirao i jedan moj prijatelj Nenad Cetina, on je jedan momak koji živi u Borči, je pisao radi knjige o Jovu. I kaže meni Nenad, znaš šta, ti si studirao teologiju, drugari smo, ajde dođi kod Nenada da ja podelim s tobom šta sam ja to istražio iz knjige o Jovu. Tako sam ja otišao kod Nenada, mi smo tamo jeli trešnje kod njega i ispod trešnje diskutovali o ovoj knjizi. I naučio sam mnogo iz ovog njegovog istraživanja. Odjednom je knjiga koja je bila dosta mračna za mene dobila mnogo svetlosti. I ja bih danas želao da podelim s vama neke od ovih stvari koje je Nenad u stvari istraživao pišući svoj rad. I da podelim sa vama, možda će vam značiti. Ja se nadam da će vam značiti. Naravno iz knjiga Jov. Šta je zapravo koncept ovog njegovog istraživanja, šta je zapravo suština priče, da pojednostavim. Suština priče jeste da knjiga o Jovu je pisana van jevrejskog konteksta. Ona nije pisana u samom izraelskom okruženju, nego je pisana najvjerovatnije u zemlji Edom, koja se graničila sa Izraelom na jugu.
Šta to zapravo znači? To znači da knjiga nema te uticaje kao što imaju sve ostale starozavetne knjige. Vidite, u starozavetnim knjigama postoji jedan isključivi monoteizam. Bog je odgovoran za dobro i za loše. Znači, isključivo se naglašava monoteizam. I to je s razlogom, jer su oko Jevreja živjeli paganski narodi, paganske religije. Ali knjiga Jovo je pisana baš u središtu tih paganskih naroda. I šta je zapravo stvar? Pisac knjige Jovo je pod uticajima njihovih verovanja. I on koristi njihov jezik, koristi njihove slike da bi zapravo kazao šta on hoće da kaže o svome Bogu. I to je ono što je zanimljivo, jeste što kada pogledamo knjigu Jovu, dosta su nam mnoge stvari su nam nejasne, naročito iz ovih Božih govora, ovih opisa. Tu postoje razni opisi koje ćemo sad malo da analiziramo. Nejasne su nam zašto mi dobro ne poznajemo dovoljno hanansku religiju. Mi ne znamo te njihove slike. To je stvari za nas danas mitologija. Kad je meni prvi put ispričao, ja sam rekao kakve veze imaju mitologije i Biblije. Kakve veze imaju paganstvo sa Biblijom. Ali stvari u tome da u suštini slike iz njihove mitologije pisac koristi da bi prenao svoju poentu, svoju priču. Šta su bili neki od oblika hananske religije? Šta je zapravo? Politeizam na prvom mjestu, znači mnogobožstvo. Oni su znači bili poljoprivrednici u to vrijeme, stočari, a sve se svodilo na imali su božanstvo namo sunca, bog munje, bog vetra, bog mora i tako dalje. To otprilike mi znamo iz spisa tih mitoloških kojih imamo danas. To su ugaritski tekstovi koje imamo, koji su se prepisivali kasnije i koje mi imamo danas. Šta je druga stvar? Druga stvar je kult plodnosti. Bilo je važno da zemlja rodi. Znači, u pitanju plodnosti zemlje, u pitanju plodnosti ljudi, razmnožavanja ljudi. Kult plodnosti je toliko iskrivljen kod njih da mi imamo i slučajeve hramske prostitucije u Starom Zavetu, ali generalno kult plodnosti je jako zastupljen u hananskoj religiji. Zatim, zakon retribucije. Šta to zapravo znači? Vavilonski epos stvaranju, ili je Numa Eliš, je napisan oko 2000 godina, 2,5 pre nove ere. I u ovom epu o stvaranju ima tih puno božanstava i priča. Ovo božanstvo je rasteklo ovog. Imamo boga Ela, koji je najstariji bog sa stec, sa bradom. Zatim njegovog sina Bala, koji se bori protiv zveri, Tiamat. I tako dalje, i tako dalje. Puno božanstava, puno nasilja. Međutim, ono što je suština jeste da bogovi su stvorili ljude da bi im služili. I ako ti ljudi ne ispunjavaju ono što ti bogovi hoće, oni bivaju kažnjeni. Znači, zakon retribucije. Nama je ovaj zakon u suštini poznat, jer mi u nekim delovima Starog Zaveta imamo zakon retribucije koji se primenjuje na jevrejskog Boga. I sad šta je stvar? U grčkoj mitologiji isto imamo, recimo, ljude koji bivaju kažnjeni. Recimo, znate onaj čuveni epos Sizifu. Sizif koji je kažnjen, osuđen da do kraja, da u čitavu večnost gura onaj kamen uz brdo, kamen se vraća i on ga gura i tako dalje. Imamo onaj mit o Prometeju, gde mu Zevs svakog dana šalje gavrana da mu kljuca jetru, pa se njegova jetra opet iznavlja svakog dana, a ovaj opet šalje da ga kljuca. Mislim, strašne stvari. Bogovi kažnjavaju ljude, jer ljudi nisu ispunili ono što oni žele. To je zakon retribucije. Hajde da otvorimo knjigu o Jovu i da malo analiziramo ove neke zanimljive tekstove. Pozivam vas da otvorimo Jova 40. poglavlje. Ja bih želao da malo analiziramo dva stvorenja koje su ovdje opisane. Vidite, kako ide otprilike struktura knjige o Jovu? U početku knjige imamo onu situaciju gdje je sve u redu, Jov i njegova porodica. Kasnije imamo izveštaj Lucifera ili Sotone, koji se pojavlja kao ličnost u knjizi o Jovu, Hasatan, koji razgovara sa Bogom, sa Božim savjetom, onda imamo problem patnje, diskusiju Jova i njegovih prijatelja. Zatim se tu pojavuje četvrta osoba koji je Elihu. Elihu je vrlo zanimljiva ličnost u knjizi o Jovu. I onda u 38. poglavlju se pojavljuje Bog. I ovo je jedan, 40-41. glava su u stvari nastavak ovih Božih govora. Ovo zapravo Bog govori. I u ova dva poglavlja on govori o neka dva stvorenja. Neki komentatori kažu neke dve zveri. Na jevrijskom jeziku ova dva stvorenja nose naziv Behemot,
je jedno, a drugo nosi naziv Leviatan. Znači, Behemot i Leviatan. Stara interpretacija komentatora jeste da su ova dva stvorenja u suštini zveri iz ove mitologije, zapravo iz kananske religije. Međutim, da li je to stvarno tako? Da li su ovo samo neke simbolične zveri iz hananske religije, gde Bog hoće da kaže ove zveri su predstavljaju sile haosa, ali ja sam ipak u kontroli. Ili možda ima nešto drugo ovdje, ili možda ovo nije baš tako. Ono što je zanimljivo kada je pitanje kananske religije, pre nego što pređemo na tekst, jeste da se ona u stvari, nažalost, prostire kroz čitavu prošlost i prisutna i dan danas. Znači, na neki ili drugi način mi imamo hanansku religiju koja postoji i dan danas i neke od ovih pravila koje su prisutna i koje su se čak i uvukla u učenje crkve. Mi znamo da Hananci potiču od Hana i sve vreme kroz čitavu istoriju taj paganski oblik religije prolazi i prostire se sve do danas. Hajde da pogledamo ovo prvo stvorenje, Behemot. Knjiga u Jovu je jako teška za razumeti jer je nije lako bilo prevesti. Znači, Daničić je imao ozbiljnih problema sa prevodom. Nije dobro preveo, znate. Ali ne možemo ga kriviti jer je stvarno teško. Čitam 40. poglavlje, počinjemo od 10. stiha. Kaže, a gle slon. Znači, Đuro prevodi, reč je Behemot, ali on mu daje naziv slon. Kaže, a gle slon kojega sam stvorio s tobom jede travu kao vo. Gle, snaga mu je u bedrima njegovim i sila mu je u pupku trbuha njegova. 14. stih kaže, on je prvo između dela Božih. Tvorac njegov dao mu je mač. 15. stih kaže, gore nosi mu piće i sve zvere poljsko igra se onda. Konačno 18. kaže, gle, ustavlja reku da ne teče. Uzde se da će ispiti Jordan gubicom svojom. U suštini, malo bolji prevod ovog stiha jeste, ako Jordan reka najuri na usta njegova, on se ne boji jer ima pouzdanje. Pa isto ovaj stih, ako Jordan jurne na usta njegova, on se ne boji jer on ima pouzdanje. Znači, Behemot, komentatori kažu da ovo Behemot, ta reč u stvari, Đura je preveo slon. Oni kažu, neki kažu to je množina za zveri, neki kažu to je množina za domaće životinje ili stoku. Neki ga opisuju kao nilskog konja. Međutim, ono, zapravo ne znamo dovoljno o samoj reči Behemot, ne možemo da damo neki zaključak ko je zapravo ovo životinja, ali možemo da pričamo o njenim karakteristikama. Šta nam kaže tekst? Kaže, znači, da prvo vidimo da je Behemot biljojt. Znači, Behemot je biljojt. Drugo vidimo da mu je snaga u trbuhu. Znači, kaže tekst, a snaga mu je u bedrima i u trbuhu. Kaže, on je između prvih stvorenja Božih. Znači, ono što je zanimljivo, jedan drugi prevod kaže, on je početak puteva Boga. Pazite, jako je loše prevedeno i onda male promjene u tekstu znače dosta. Kaže, on je početak puteva Božih. Kaže, tvorac njegov dao mu je mač. Znači, on ima Boži mač. On je biljojt. Oko njega se životinje koje su oko njega se igraju mirno. Znači, pred njim nema straha. One se njega ne boje. I sada ovaj 18. stih kaže, on ustavlja reku da ne teče. Znači, ako Jordan najuri na usta njegova, šta ovo znači? Reka najuri na usta njegova. Mislim, šta to nama znači? I sad dolazi u suštini ova hananska simbolika u priči. Šta zapravo znači reka ili more u hananskoj religiji? To je u stvari božanstvo. Jam Nahar ili more reka. I ovo božanstvo je jedno od najstarijih sila haosa opisanih u hananskoj religiji. Jam Nahar ili more reka. To je božanstvo oluje, božanstvo razaranja, božanstvo haosa u hananskoj religiji. I ono što je zanimljivo jeste da se Jam Nahar ili more reka poistovećuje sa Leviatanom, s kojeg ćemo sada da vidimo ovo drugo stvorenje, koje je u stvari, Leviatan noši naziv zver iz mora. Tako da, more reka ili Jam Nahar
I Levijatan u hananskoj religiji su sile haosa, sile razaranja, sile uništenja. I pogledajte sada ovo, Behemot, on je biljojet, a oko njega se životinje igraju mirno. Gore mu donose pića, kaže, on sedi pored izvora, snaga mu je u trbuhu. I konačno kaže, on je prvo između dela Božih, početak puteva Boga. Njemu je tvorac dao mač. I sada kaže, ako jam nahar, ako reka, ako haos, razaranje, uništenje, jurne na usta njegova, on se ne boji, jer on ima pouzdanje. Sad vidite koliko je ovo lep tekst o Behemotu. Ova reč koja se koristi za 18. stihu za jam nahar jeste gijah. Nasilno. To je jedna nasilna pojava koja kreće na Behemota. A reč koja se koristi za pouzdanje je batah. On ima batah. On se ne boji. Ono što je zanimljivo jeste da kada otvorimo u psalam 74. poglavlje, znači ako možemo da otvorimo psalam 74, 13 i 14. Malo analiziramo tekst, malo analiziramo ova stvorenja. Kaže 74. glava psalma 13 i 14. Kaže, ti si silom svojom raskinuo more. I kaže, i satro si glave vodenim nakazama. 14. stih kaže, ti si razmrskao glavu krokodilu. Đuro prevodi krokodil, za njega je krokodil isto što je Levijatan. Pazite, on u originalnom tekstu je Levijatan, Đuro ga prevodi kao krokodil. U originalnom tekstu za prvo stvorenje je Behemot, on ga prevodi kao slon. Znači, možemo da kažemo slon i krokodil. Ali vidite ovde, psalmista piše o tome da je Bog raskinuo silom svojom more. Pa da li je raskinuo samo more kao more? Ne, more je simbol personifikacija haosa, personifikacija zla. I to je zapravo slika iz tih njihovih religija, mitologija koje su oni imali. I pisci Biblije koriste ove slike da bi pokazali u stvari Bog, jevrijski Bog, je moćniji od tih njihovih božanstva. On razara more, on razara jam nahar. Isto kaže, ti si razmrskao glavu krokodilu. Znači, direktna aluzija na Leviatana, direktna aluzija na te njihove slike borbi, gde je u stvari Bog taj koji pobeđuje, pobeđuje Leviatana. Hajde da pogledamo Leviatana. Evo, on je opisan u Jovu 41. poglavlju. I ono što je zanimljivo, pre nego što kažemo nešto o Leviatanu, jeste da Behemot je potpuna suprotnost bogovima koji su opisani u ovim bliskoistočnim mitovima o borbi. Behemot je plemenito stvorenje. On ima Boži mač, ali on je plemenito stvorenje. Oko njega je mir, harmonija. Hajde vidimo Leviatanu. Evo nekoliko samo stihova. Kaže 41. glava 3. stih. Neću mučati o udima njegovim, ni o sili, ni o lepoti stasa njegova. Kaže 5. stih, vrata od grla njegova ko će otvoriti? Strah je oko zuba njegovih. 11. stih, iz nozdrva mu izlazi dim kao iz vrelog lonca ili kotla. Dah njegov raspaljuje ugljevlje. Plamen mu izlazi iz usta. U vratu mu stoji sila. Pred njim ide strah. I dalje ga opisuje i sada u 24. stihu kaže, ništa nema na zemlji da bi se isporedilo s njim. Da bi stvoreno bilo da se ničega ne boji. I konačno 25. stih kaže, što je god visoko, prezire, car je nad svim zverem. Pazite kakav opis Leviatana. Kaže, o stasu njegovom neću zatajiti. I opisuje jedno strašno, jedno moćno stvorenje. Kaže, snaga mu je u vratu, iz nozdrva izlazi dim, iz usta mu izlazi vatra. On se ničega ne boji. Pred njim ide strah. Kaže 25. stih, što je god visoko prezire. To su karakteristike oholosti ili arogancije. I sada, kada pogledamo Behemota i Leviatana, da li su ovo iste, neke iste tamo zveri? Da li ove zveri imaju istu simboliku? Ne, nemaju. Ovo su potpuno drugačiji opisi. Ove dve zveri su potpuno drugačije.
Behemot i Leviatan nisu isti. Oni su dijametralno različiti, suprotni. Ono što je zanimljivo jeste, ponovo kažem, Jam Nahar ili More Reka i Leviatan su u hananskoj religiji sile haosa, sile razaranja, uništenja. Ovdje ga je ovo pisao kao krokodila. I gdje još imamo opis ovome? Recimo, ako uđemo, ako okrenemo Isaiju 27.1, Isaija 27. poglavlje, prvi stih. Kaže, tada će Gospod pokarati mačem svojim ljutim i velikim i jakim, koga? Leviatana. Prugu smiju i Leviatana krivuljastu zmiju i ubiće zmaja koji je u moru. Pazite vi ove opise. To su sve opisi iz kananskih religija. Kaže, poistovjećivanje Leviatana sa zmijom. Kaže, ubiće zmaja koji je u moru. Opet se spominje more ili Jam Nahar. Znači, Isaja spominje ove ličnosti. Ove ličnosti haosa, ličnosti razaranja, ličnosti uništavanja. I pa isti sad šta je zanimljivo. Bog u 40. glavi se obraća Jovu. On se u stvari sve vrijeme obraća Jovu, ali posle opisa o Behemota, 40. glava, od 19. stiha nadalje, on kaže, hoće li ga ko uhvatiti na oči njegove? Hoćeš li udicom izvući Leviatana ili užem povezati mu jezik? I sad, hoće li učiniti veru s tobom da ga uzmeš da ti bude sluga? Hoćeš li se igrati s njim kao sa pticom? Ili ćeš ga vezati devojkama svojim? Hoće li se s njim častiti drugovi? Rastijeliti ga među trgovce? Znači, Bog pita Jova jedno veliko pitanje. Ovi tekstovi se odnose na Leviatana ili na krokodila, kao što kaže Đura. I Bog pita Jova, Jove, da li ti možeš da kontrolišeš Leviatana? Drugim rečima on ga pita, Jove, da li ti možeš da kontrolišeš greh? Da li možeš da kontrolišeš uništenje koje to ono sa sobom nosi? Razaranje, haos. Imaš li ti kontrolu nad ovim? To je veliko pitanje. Jer ko zapravo ima kontrolu nad haosom? Da li čovjek može da ima kontrolu? Iako je čovjek uvijek taj koji želi da ima kontrolu. Da li ove možeš da kontrolišeš Leviatana? Da li možeš da kontrolišeš tu zmiju? Ili Jam Nahara, more? Haotična bića, haotična stvorenja? To je pitanje koje Bog postavlja Jovu. Kada pogledamo generalno knjigu o Jovu, jedna od centralnih tema u knjizi o Jovu je tema straha. Iako to možda nije naizgled, mi uvijek govorimo o problemu patnje u knjizi o Jovu, ali jedna od centralnih tema je knjiga straha. A kada pogledamo ova dva stvorenja, Behemota i Leviatana, Behemot je biljot, Behemot, oko njega je harmonija, druge životinje se igraju, on nije nasilan. On ne širi strah pred sobom. Njemu je dat mač Božji. On je jedan od prvih stvorenja Božjih. Ako haos navre na usta njegova, on se ne boji jer ima pouzdanje. S druge strane, Leviatan je sila haosa, sila razaranja, uništenja. Pre njim ide strah. On je ponosan, on je arogantan. Zašto je tema, centralna tema, strah? Recimo, ako pogledamo samog Jova. Jov na početku knjige, ne znam da li ste nekad razmišljali o tome, ali kroz celu knjigu Jov mijenja svoj pogled na Boga. On nema isti pogled na Boga na samom početku knjige i kasnije. Na početku knjige Jov prinosi žrtve za sebe i za svoju decu. Oni nisu ništa zgrešili, ali on prinosi žrtve za svaki slučaj da se nešto ne dogodi. To je vrlo zanimljivo, pazite. Onda, kasnije kada mu se dešava sva patnja, on u onom razgovoru sa prijateljima kaže, sve čega sam se plašio, me je snašlo. Što u stvari govori u prilog tome da je Jov imao isti pogled na Boga kao i njegovi prijatelji. Jov imao pogled na Boga kao što su ljudi u njegovom okruženju, ovi paganski narodi. Jov je smatrao da Bog funkcioniše zakonom retribucije ili zakonom kazne. Zato Jov podnosi žrtve na početku. Ali kasnije Jov vidi da nešto tu nije u redu.
ta formula retribucije ne funkcioniše u knjizi o Jobu. Jer Job nije ništa skrivio, nije ništa pogrešio, a on doživljava patnju. I njegovi prijatelji dolaze i optužuju ga, kažu, Jove, ti si pogrešio. Sigurno si nešto pogrešio. Ali on zna da nije. I Job prolazi kroz jedan proces razumevanja Božeg karaktera. Ko je zapravo Bog? To je još jedna od centralnih tema knjige o Jobu. Zanimljivo je da kada govorimo o strahu, zanimljivo je i kako Bog nastupa na scenu. A kada Bog kreće da govori, on kaže, on u suštini hoće da kaže ja sam stvoritelj. On nastupa sa takvom pričom. A Bog ni u jednom trenutku ne potencira neki strah ili neko nasilje u svojim govorima. Ono što je zanimljivo jeste da recimo postoji opis mora u 38. glavi, opis stvaranja mora. I naravno sada profesor sa Oxforda je analizirao poetiku ovog teksta, ali ako mi znamo da je more predstavnik ili jam nahar, jasno je da ovdje Bog kaže, zanimljivo je da se spominje da kaže, da kaže 38. stih, 38. glava 8. stih, ili ko je zatvorio more vratima kao kad iz utrobe izide. Stvaranje mora se poistovećuje sa rađanjem deteta. Kaže, kad kao iz utrobe izide. I kasnije u opisu mora kaže, kad ga odjenuh oblahom i povih tamo, kad postavih na nje uredbu svoju metformu prevornici i vrata, i rekoh mu, do ovdje ćeš dolaziti, a dalje nećeš. I tu će se ustavljati i ponositi valovi svoji. Drugim rečima, Bog je ograničio delovanje haosa. Bog je ograničio delovanje jam nahara. On je kazao, do ovdje ćeš moći, a dalje nećeš. Do ovdje će tvoj ponos ići, a dalje neće ići. Ista reč koja se spominje u 40. glavi, prvi stih, kad kaže za Behemota da mu reka nasilno ide na njega, gijah, ista reč se spominje u opisu stvaranja. More je nasilno. On ima tu dimenziju nasilja. Gijah. Ali Bog u svom opisu stvaranja kaže, ja sam ograničio delovanje sila haosa. Ono što je zanimljivo da se Job posle ovih Božjih govora, on više nema taj strah od Boga, ali ima poštovanje prema Bogu. Njegova reakcija na ovaj Božji govor je mećem ruku svoju na usta svoja. Znači Job ima poštovanje prema Bogu, ali ne više i taj strah koji imao na početku knjige. Kad sam bio u srednjoj školi, i to baš kad sam bio ovdje u ovoj Shurs High School, kad smo išli Pavle i ja zajedno, imali smo jednu nastavnicu američke literature, i proučavali smo književnost, američku književnost, i proučavali smo, tog dana smo čitali jednu zanimljivu priču od Jamesa Turbera, koja se naziva Tajni život Waltera Mittya. I zapravo, Tajni život Waltera Mittya je priča govori o jednom čovjeku koji u odnosu, u očima svoje žene je on jedan veliki strašljivac i jedan vrlo nesposobnjaković, jer ga takvim žena pravi. I stalno ga nešto ukorava, stalno ga nešto tera i tako dalje, ali onda on u toku dana odlazi u svoje sanjarenja, daydreaming. I on sad u jednoj sceni zamišlja kako je on pilot koji spašava veliki broj putnika jer avion se ruši i tako dalje. U drugoj sceni zamišlja kako je hirurg koji spašava ljudski život. U trećoj sceni zamišlja kako je isto neka veoma sposobna ličnost. U svakoj od ovih njegovih scena zamišljanja, on je heroj, on je spasilac, on je sposoban čovjek. Međutim, u tom njegovom sanjarenju uključuje se njegova žena koja ga prekida i kaže, ustaj, šta radiš? Uradi ovo, uradi ono, ukorava ga i tako dalje i tako dalje. I on je u stvari jedan slabić, jedan nesposoban čovjek u njenim očima. I ono što je zanimljivo jeste da kada čovjek živi bez straha, čovjek je onda slobodan. Kada čovjek živi u nekom strahu konstantnom, on nije slobodan. On ne može da bude slobodno biće. Ono što je zanimljivo jeste da u ostalim delovima Starog Zaveta se itekako govori o strahu od Boga. Mi znamo da u pričama kaže početak je mudrosti, strah gospodin.
Imamo apostola Pavla koji kaže gradite spasenje sa strahom i drhtanjem. Znači, i tekako moćne, moćne reči o strahu. Međutim, u knjizi o Jovu, knjiga o Jovu hoće da nam kaže da Bog ne donosi nikakav strah. Bog je stvoritelj. On je ograničio sile haosa. Knjiga o Jovu nam otvara tu novu dimenziju i kaže sile haosa, sile razaranja, one donose strah. Kaže, pred Leviatanom ide strah. Sve zveri druge ga se boje. Svi ga se boje. Znači, to je karakteristika koja je data ovim stvorenjima haosa. Jam nahar, krokodil ili Leviatan. Znači, to su sile haosa. To su sile koje unose strah. Ono što je zanimljivo bilo, što je meni zanimljivo iz mog života jeste, kad god sam bio zarobljen u nekim ovozemaljskim stvarima, ja sam faktički, vi kad se mnogo bavite nekim stvarima, vi im služite na neki način. I to Lucifer i želi. Da se mi toliko bavimo ovozemaljskim stvarima, da budemo toliko opterećeni, da faktički počnemo da im služimo. I onda smo robovi. Ono što je zanimljivo, kada služimo Bogu, onda smo slobodni. I to je vrlo jedan zanimljiv koncept. Služenje Bogu zapravo oslobađa čoveka. Ali ne služenje iz straha, nego služenje iz ljubavi. Ne trebamo imati taj odnos straha prema Bogu. Jer to je ono što Lucifer želi. Znate. Šta je drugi problem sa služenjem iz straha? Kada čovjek služi Bogu iz straha, fokus je na čoveku. Nije na Bogu. Jer onda stalno čovjek, šta nije u redu sa mnom? Pa onda imamo i pojavu legalizma koji se pojavio i koji postoji dan danas. Fokus da ja moram da uradim sve, da budem savršen. Problem sa time jeste da je fokus na čoveku. Sa takvim pristupom služenju. Fokus nije na Bogu. I to je nešto što stvara veliki problem, mislim, u hrišćanstvu danas. Šta još vidimo u ovim opisima knjige o Jovu? Pa vidimo nešto zanimljivo, a to je jedan pristup međusobnog optuživanja. Jer jutro smo na pouci pričali o optuživanju. Koliko je zaista loša, koliko smo svi skloni tome. Znači, na početku knjige Satana ili Ha-Satan dolazi kod Boga i on optužuje Boga. Kaže, ogradio si onog Jova i ja ne mogu njemu ništa, dozvoli. Znači, Ha-Satan optužuje Boga. Zatim, malo kasnije, Jova žena optužuje Boga. Pa onda Jovovi prijatelji optužuju Jova. Znači, jedan splet međusobnog optuživanja. Pa smo jutros na pouci vidjeli, recimo u Edemskom vrtu isto postoji, odmah nakon pada u greh postoji proces međusobnog optuživanja. Odmah nakon pada u greh postoji osjećaj straha čoveka od Boga. Pre pada u greh čovjek je slobodno hodao sa svojim stvoriteljem. Odmah nakon pada u greh Bog pita Adama gde si? A on kaže uplaši se jer sam go. Znači strah, međusobno optuživanje su karakteristike planete na kojoj živimo. Međutim, kada Bog progovara u 38. poglavlju, on nikog ne optužuje. To je vrlo zanimljivo. Ja, puno puta u životu, znate, naiđu, jako dobro znate koliko teški trenuci naiđu. I onda se neke stvari nagomilavaju. Teško je kad se više loših stvari dešava u isto vreme u životu. I onda ne možete više. Ja sam imao takve trenutke i onda sam nekim situacijama osjećao strah, ne od Boga, ali strah i od greha i od Lucifera. Koliko je strašan ovaj život može da bude. Lep, ali i strašan. Međutim, onda pogledamo ovaj opis Boga koji opisuje Leviatana. Pa jeste, Bog prvo opisuje jam nahar u procesu stvaranja. I opisuje ga kao rađanje deteta. More izlazi, kaže, ko je zatvorio more vratima kad kao iz utrobe izide? Znači, kao opis rađanja deteta. Pa onda, a opisuje u stvari jam nahar, silu haosa. Pa onda pogledajte 41. poglavlje, kad opisuje Leviatana. Kaže, neću mučati o udima njegovim ni o sili, ni o lepoti stasa njegova. Bog opisuje silu haosa. Bog opisuje svog neprijatelja. Pa ako neko ima prava da optužuje, da osuđuje, da kaže, pogledaj kako si razaranje napravio svojim ponašanjem, svojim pristupom, koliko si uništio bića, koliko si uništio sve što sam ja stvorio. On ima prava da ga optuži, on ga ne optužuje. Kaže, neću zatajiti o lepoti stasa njegova. Koliko su to moćni stihovi. Bog je stvoritelj.
Ove sile haosa su njegova stvorenja. I to nekad zaboravljam. Ono što je zanimljivo jeste kada Elihu govori, to je onaj četvrta ličnost posle Jovih prijatelja kad se obraća, on kaže, Bog u svakom trenutku može povući svoj duh iz svih nas. U svakom trenutku. Bog je mogao povući svoj duh iz Leviatana, iz Sotona. On je mogao da samo da mu uzme duh. Gotovo. Ništa od ovog ne bi bilo. Ali knjiga o Jovu želi da nam kaže da Bog nije nasilnik. Znate, mnogi ateisti danas u svetu su ateisti zbog toga što veruju da je Bog Starog Zaveta nasilan, tiranin. I moramo da se složimo s time da Bog na nekim mestima u Starom Zavetu jako oštro deluje. Mi znamo, ne znam da li znate za ovog Bill Maher, jedan od najvećih ateista, on ima ovu, na HBO ima svoju emisiju. Stalno ismevanje Boga, ismevanje hrišćanstva, jeste i guranje liberalizma, ali stalno Bog je tiranin za njih. Ali kada pogledamo knjigu o Jovu, Bog nije nasilan. Pa jeste vi ovo stvorenje koga on opisuje, Behemot. On ima mač Boži, ali oko njega se s druge stvorenje igraju mirno. Ona su bezbedna, bezbrižna su. Ako nasilje krene na njega, on se ne boji. Zašto? Jer ima pouzdanje. Konačno, još jedna od karakteristika koja se nalazi ovdje su oholost ili ponos. Šta kaže ovdje u opisu? Pa jeste ovdje u opisu mora. Kaže, do ovdje ćeš dolaziti, a dalje nećeš, tu će se ustavljati ponosni valovi tvoji. Jedna od glavnih karakteristika jam nahara ili more reka jeste oholost. Pa šta kaže za Leviatana? Smo čitali. Kaže, šta je god visoko, prezire. Želim da vam pročitam jedan citat iz knjige Proroštva. Jedan jako lep citat koji je meni stvarno, koji kad mi je god teško, daje mi ohrabrenje. Kaže, istim iskušenjem Sotona se približava ljudima i kod njih postiže bolji uspjeh nego kod Hrista. Misliš da kada je Sotona kušao Hrista. Ljudima nudi carstvo ovoga sveta, pod uslovom da priznaju njegovu vrhovnu vlast. Zahteva da žrtvuju poštenje, da prebjegnu savez, da popuste sebičnosti. Hristos ih poziva da prvo ištu carstvo Bože njegovu pravdu, ali Sotona ide oko njih i kaže, šta god je istina o večnom životu, morate mi služiti da biste postigli uspjeh u ovom svetu. Ja držim vašu sreću u svojim rukama. Mogu da vam dam bogatstvo, zadovoljstva i počast i sreću. Poslušajte moj savjet. Nemojte dopustiti da vas povedu ideje o poštenju i samopožrtvovanosti. Ja ću vam pripraviti put. Tako su mnoštva prevarena. Oni pristaju da žive služeći sebi i Sotona je zadovoljan. Dok ih privlači nadom o svetovnom uspjehu, on stiče vlast na njihovom dušu. Međutim, on ne nudi ono što je njegovo i uskoro će biti oduzeto od njega. U zamenu za to, onim prevarom oduzima pravo na nasljedstvo Božjih sinova. Strašan citat. Strašna realnost sveta u kome živimo. Ovo je zapravo ovo društvo u kome živimo, se nije ništa mnogo promijenilo od društva koje je bilo pre. Od društva Rimljana. Šta se ceni? Ceni se moć, uspeh, lepota. Takve stvari se cene, takve stvari se poštuju. Ko ceni samopožrtvovanost? Evo ja u mom poslu, ne ceni se mnogo samopožrtvovanost. Znate, ceni se, ako ćemo iskreno da pričamo, posao treba da se odradi i to je to. Ima raznih ljudi, neki će ga odraditi malo bolje, neki će ga odraditi malo aljkavije, ali će se posao odraditi. I jednostavno, iako se priča o vrednostima, vrednosti se ipak ne cene, ne poštuju se dovoljno. Jedan od glavnih problema jeste zapravo ego, ljudski ego, ljudski. I to je ono na što Lucifer igra, znate. On igra na to da nas osvoji ili titulama nekim ili nečim što smo postigli, zaboravljajući zapravo šta je suština našeg postojanja, a to je služenje. Služenje ljudima oko nas. Služenje Bogu. Konačno, kada pogledamo Hrista, vidimo nešto zanimljivo. Hristos, vidite, učenici su očekivali da će
Hristos pobediti Rimljane nekim nasilnim putem. Da će tu sada doći vojska, da će oni sada osvoje taj prostor tu, da će oni da vladaju. To su učenici i očekivali. Međutim, Hristos je pobedio greh nenasilnim putem. Pazite vi koliko je to neverovatno. Bog je pobedio problem greha nenasilnim putem. To je nešto fantastično. Tako što je dao svoj život za sve nas, za sva svoja stvorenja. I to je najveće ohrabrenje za nas. U stvari, Bog nije nasilan. Bog pobeđuje greh nenasilnim putem. Hristos je pobedio. Kaže, ako haos jurne na usta njegova. Na Hrista je jurno sve moguće sile haosa koje žive na ovoj planeti su krenule na Hrista dok je on bio na ovoj zemlji. One su jurnule na njega. I Jamnahar, svi ti simboli, Jamnahar, Leviatan, zapravo sve sile Lucifera su krenule na Hrista. Ali on je pobedio, zašto? Jer je imao pouzdanje. Ne boj se, ima i pouzdanje. To možemo da naučimo iz knjige o Jovu. Kaže stih u 2. Timotiju 1.7. Jer na Bog ne dade duha straha, nego sile, ljubavi i čistote. Prelep stih. I konačno, kada pogledamo na kraju stih iz Otkrivenja, inače knjiga Otkrivenja je isto puna sličnih opisa kao knjiga o Jovu. Postoji dosta simboliki. I znamo svi stihove na kraju u 21. glavi kad kaže i videh nebo novo i zemlju novu. Jer prvo nebo i prva zemlja prođoše i mora više nema. Znate, ja sam svoje pitao šta ovo znači mora više nema. Šta na nebu neće biti vode, neće biti mora. Ali ovo je isto simbolika. Ovdje pisac kaže, neće više biti haosa, propasti, uništenja, razaranja. Neće više biti toga. To želi da kaže. Kad kaže mora, mora više nema. I to je fantastično. Međutim, u ovom trenutku, sada dok smo na ovoj zemlji, Bog nas poziva da imamo pouzdanje. Bez obzira što oko nas i dalje funkcionišu iste stile haosa kao što su i tad funkcionisale. Bilo da su to Jamnahar, Leviatan, zmija, krokodil ili jednom rečju Lucifer ili Sotona i njegove sile haosa. Mi moramo da ostanemo jaki tako što ćemo imati pouzdanje. Ne boj se. Ako Jordan jurne na usta tvoja, ne boj se. Imaj pouzdanje jer je Bog s tobom. Amin.